Dobro večer, poštovani gledalci. Ja sam Aleksandra Popović. Ovo je još jedno specijalno izdanje emisije Sučeljavanja i vest koju smo čuli u 15 sati na redovnoj konferenciji za novinare koju lekari drže. U Srbiji u poslednje 24 sata još 5 osoba preminulo usled virusa korona, ukupno 28, uz 160 novo obolelih, pa ih je ukupno 1060 zaraženih COVID-19. Sutra zasedaju dva krizna štaba kako bi procenili potrebu uvođenja novih mera prevencije širenja virusa, ali najvažnija i ključna mera je da se pridržavamo mi svih mera socijalnog distanciranja i naravno da ostanemo kod kuće i ostanite kod kuće je poruka koju smo vam juče slali, koju vam šaljemo danas, koju ćemo vam i sutra slati. I zašto večeras kod kuće? Sučeljavanje ovoga puta iz studija 2 Radio Televizije Vojvodine, ali iz dva mobilna naša studija, jedan u Sremskoj Mitrovici, drugi u Beogradu. U Sremskoj Mitrovici je sa nama ministar Branislav Nedimović, ministar poljoprivrede. Dobroveče, gospodine Nedimoviću. Dobroveče. Čujemo se i vidimo, tako? Pa naravno, gospodine Nedimoviću. Kako da vas ne zovemo, kada je mnogo pitanja za vas, nove mere su predstavljene juče u sklopu ovih velikog paketa ekonomskih mera, pošto se radi na dva fronta, kako bi se sprečilo širenje virusa i kako bi se pomoglo svima nama da preživimo ekonomski i našoj privredi nakon svega ovoga 5,1 milijarda evra, od toga značajna sredstva i poljoprivrednicima, ali pre toga, gospodine Nedimoviću, mnoge heroje imate. To su svi oni koji rade u referentnoj laboratoriji u Batajnici, jel tako? Ali i predstavnici i svi zaposleni u veterinarskim institutima u Kraljevu i Nišu. Sve kapacitete su stavili sada u službu zdravstva. Brže će se dolaziti do rezultata testova na COVID-19. Pa svaka čast i bravo za sve njih, gospodine Nedimoviću. Kako ste uspeli tako brzo da reagujete? Ja moram da kažem još dve stvari, ako mi dozvolite. Naravno. Prvo, pored ova tri institucije, znači Batajnica, Niš, Kraljevo, tu je Naučno-veterinarski institut u Novom Sadu, koji je sa svojim kapacitetom 200 uzoraka tretmana dnevno, značajno doprineo da na prostoru Vojvodine bude sve u najboljem redu i da se sve blagovremeno odrade uzorci. S druge strane, imamo i Veterinarski specijalistički institut u Šapcu, koji će početi sutra da radi. U tom pravcu nikad nisu ljudi radili sa COVID-om ili sličnim nešćim, ali imaju dovoljno alate i stručnog znanja da mogu da se uključe i oni su za njih 48 sati stavljeni u pogon. Imamo još jednu instituciju koja je značajno dala svoj doprinos, to je Veterinarski specijalistički institut u Subotici, koji je pozajmio svoju opremu Zavodu za javno zdravlje u Novom Sadu, odnosno Zavodu za javno zdravlje u Vojvodine. Tako da sa nekoliko strana pokušavamo da olakšamo ovu situaciju. Samo kapacitet u ovim veterinarskim institutima i u Batajnici je jedno blizu skoro 2000 uzoraka u toku dana. Ja mislim da je to značajan kapacitet. I znate kako, nekad postavite sami sebi pitanje, otkud ljudi iz veterinarske struke u svemu ovome i otkud oni u COVID-u i otkud oni uopšte tu da mogu bilo kako da pomognu u zdravstvenom sistemu. Nemojte zaboraviti da u zadnjih 23 godina mi smo u oblasti veterine imali bar nekoliko zaraznih bolesti. Podsjeću vas samo na zadnje, to se odnosi na bolest krgove kože, na afričku kugu svinja. Sve su to izneli veterinarski instituti. Ljudi koji svaki dan borave pored ekrana, koji se bave nekim drugim aktivnostima, nisu ni znali čak za to. Nama su ovakve stvari, ne mogu reći svakodnevnica, ali svaki veterinar i naučni radnik u veterini se sreo sa zaraznim situacijama bar 5-10 puta u svom životu. Doduše, kad su u pitanju ljudi, zadnji put je to bilo početkom 70. kada je bio veliki boginj, odnosno variola vera. I to sve ljudima izađe iz videokruga, izađe iz sećanja i to je nešto slično kao poplave kad su bile. 2014. kad su bile poplave, možda se setilo 2% stanovništva, kako je to bilo 72. 3. 4. kad su bile poplave. Da, prišat ću kasnije i sa profesorkom Đukić-Dijanović. Mi smo narod koji ima kratko pamćenje. Hvala vam što ste podsjetili na sve te stvari. I sad poslednjih i dana i nedelja tražimo te junake svakodnevice. Svakako su to svi zaposleni na institutima koje ste spomenuli. Kazali ste kako ste uspeli tako brzo da reagujete. Mi imamo očigledno fenomenalne stručnjake za koji ne znamo i u stanju smo da radimo stvari kojih nismo... nismo, možda šira javnost, kojih nismo ni svesni. Kako ste uspeli tako brzo i da organizujete proizvodnju kvasa i to smo izgleda znali, a nismo radili na taj način.
Pa znate kako... I da li kvasca ima sada dovoljno za sve naše potrebe? Znate kako, što bi rekli neki da je voda prebija zapao. Aha, dobro. Mi smo, moji saradnici i ja smo pre jedno 7 dana već počeli da pripremamo ceo sistem za testiranje za COVID. Nismo nikom rekli, spremali smo sve i kada je, smo završili ceo proces, izašli smo pred vladu i pred predsednika i rekli, izvolite, mi imamo mogućnosti i mi možemo da pomognemo. Nismo hteli da se bavimo nekim aproksimacijama, da izmišljamo, teoretišemo, nekad smo završili sve, tad smo izašli s proizvodom, da tako kažem uslovom, nemojte mi zameriti. S druge strane, što se tiče kvasca, tu je situacija još bila potpuno, da tako kažem, onako kolokvijalno vrnutija. Kad je nastao problem, u subotu ujutru sam dobio informaciju da mi na prostoru Sente, u jednoj fabrici koja se ranije bavila proizvodnjom pekarskog kvasca, možemo to da pokrenemo u roku od 7-8 dana. To je bilo subota jutro, 9 sati pre sednice vlade. Već u subotu u 6 popodne, već su imali fabrika u Senti odobrenje da može da krene da radi, oni su krenuli da montiraju mašine, sve da pakuju i sutra uveče oko jedno, u roku 3-6 sati. Oni su već proizvodili prvi kvasac i on je bio utorak na prvim rafovima. Radi se o, da ja kažem, jednoj velikoj domišljatosti, posvećenosti ljudi iz Sente, iz fabrike koja je nekad proizvodila pekarski kvasac. Ona je zadnjih 15 godina, 10, 5, koliko već, ima jedan proizvod koji je sličan pekarskom kvascu, nema veze s njim, ne koristi se u ljudskoj ishrani, izvoženje u industriju Japana. I onda smo to prepakovali, prepravili, napravili sve, organizovali distribuciju. Evo, malo pre sam dobio jednu prešćujući kod vas sudi, ako dozvolite to. Dobio sam jednu informaciju u Borči, u jednom marketu kojeg zovu Baraka, onda možete misliti dobro o čemu se radi, ima kvasca i Sente i meni je tim zadovoljstvo veće, što u svakom ćošku Srbije danas imate kvasce. Možda ga nemate u svakom trenutku, ali u svakog dana, u svakom trenutku. A da vam kažem da je odličan, a čuli ste i vi to, verovatno. Pa dobro, naši ljudi iz Vojvodine, oni znaju čemu to služi i kako se to koristi, iako ponekad u Beogradu vas gledaju belo kad pričate o kvascu. Imamo ga sad i za naše potrebe, pretpostavljajući ga biti i za izvoz, to je jedno od deficitarnih roba. Za izvozom kvasca, jer ga ima dovoljno na srpskom tržištu. Pre svega zahtev za izvozom na prostor Bosne i Hercegovine, odnosno od naših ljudi iz Republike Srpske, da izvezemo u Banja Luku, odnosno da prodamo u Banja Luku, damo, poklonimo šta god. I o tome ćemo razgovarati u narednim danima. Gospodine Nedimoviću, juče je predstavljen set mera za pomoć privrednicima, oporavak naše ekonomije nakon svega ovoga. Država planira i predviđa dva seta mera i za pomoć poljoprivredi tokom ove krize. Koje su to konkretne mere? Jesu li to krediti za likvidnost i ko će moći da koristi te mere države? Jel mogu ja vas nešto da pitam? Izvolite. I se sećate vi osnovne škole? Dobro. I se sećate kod učiteljice, mislim da je treći ili četvrti razred, poznavanje prirode i društva bio neki predmet u naše vreme, ne znam kako se to sad zove. Tad smo imali na prstima ruke da privredne aktivnosti. Jedna od privrednih aktivnosti pored industrije, zanatstva i ostalih stvari bila je poljoprivreda. I ja kad pričam o tome, meni često ljudi gledaju belo da je poljoprivreda, klasično poljoprivredna aktivnost, stvaranje dohotka na svojoj zemlji ili nečem drugom koje je povezano s tim. Tako i možda ne treba začudi otkud se našla poljoprivreda u ovom paketu mera koje su vezane za privredu. Možda zato što juče niste bili na toj konferenciji za novinare, pa zato smo vas zvali večeras. Da ne možete sve da stignete, pretpostavljam što je vata i civil. Vi stvarno mislite da ne budete 92 mesta istovremeno. No. Ja još nisam Houdini i David Copperfield. Možda ću biti jednog dana, verovatno nikad neću, ali čisto nisam u prilici. Bio sam u Batajnici u laboratoriji gde smo radili. Zato ste večeras ovde i da kažete, to je ono što očekuju i poljoprivredni proizvođači i zadrugari. To je pre svega posvećeno likvidnosti poljoprivrednih gazdinstava. To je isti paket mera koji se tiče i svih privrednih društava. I ovo je po prvi put da je poljoprivreda, odnosno poljoprivredna gazdinstva, svrstana u isti red zajedno sa preduzetnicima, privrednim društvima, jer i ona trpi pritisak. S druge strane, imat ćemo i sektorske mere. Jer mi imamo neke sektore koji su posebno pogođeni. Ne možemo da kažemo da je cela poljoprivreda u punom kapacitetu pogođena, jer jednostavno neke
poljoprivredne aktivnosti odvijaju se nesmetano. Evo danas kad prođete svakim atarom, vidite da setva kukuruza ide bez ikakve problema. Ima, ima sejalica puno, da. A videli ste, vi znate, živite tu. Da, razlikujem te poljoprivrednu mehanizaciju. Ono što su javnosti slušali i kritikovalo poslednjih dana, mislim, u delu javnosti zatvaranje pijaca, pa ajte da krenemo sa povrtarima, proizvođačima poljoprivrednih. Naravno, to sam baš treba da kažem, samo da uspevam od vas. Da, izvolite. Hvala vam puno. Povrtar je jedna od najugroženijih aktivnosti u ovom trenutku, pre svega zbog zelenih pijaca. Imamo ljude proizvođače, male mlekare, proizvođači kajmaka sira koji su svoju robu isporučivali ili na pijace, ili u ugostiteljskim objektima, hotelima, drugim turističkim kapacitetima. Sve je to neki paket. To je sve vezano za pasteničku proizvodnju i vezano je za mlekarstvo. Taj deo je najviše pogođen i on će posebno sektorski, to sad završavamo zajedno sa Ministarstvom financija, možda ćemo imati još neke druge linije podrške da pomognemo tom sektoru i to pre svega u finansijskom smislu, da je podržimo finansijski, da kako oni ne bi trpeli nikakav pritisak. Sad je to teško, ali na kraju kad se završi vanredno stanje, oni će biti ispoštovani u punom smislu te reči. Plus sve ovo što ide redovno iz poljoprivrede od svih aktivnosti koje idu i koji nastavljaju da idu. Sutra će biti poslednje hektari koji nisu uspeli da podnesu zahteve isplaćeni. Ono davanje po hektaru i davanje za gorivo i to će biti sutra ispoštovano. Najavili ste, ministre, uspostavljanje elektronske platforme za proizvođača koji do sada ne mogu da plasiraju svoju robu, mislim, pre neki dan, možda čak i juče u nekoj od emisija. Ja ne znam da sam to igde izgovorio, ali da. Onda su mediji možda pogrešno preneli ili da. Ili očekuju tako nešto sami proizvođači. Vidite ovako, radimo zajedno sa kancelarijom za IT u ovom trenutku uspostavljanje elektronske platforme u kojoj bi se nudili proizvodi koji na tržištu teško mogu da dođu, pre svega zbog zatvaranja pijaca. A isto tako i da kupci mogu da pristupe tome i imat ćemo neke putem, danas je ovo 21. vek, imaju savremene dostave robe, da pokušamo da koliko god ublažimo sve te efekte, očigledno će digitalizacija mnogo brže ući u naše živote nego što smo očekivali. Ako se ne veram, kazali ste da su možda, da su pčelari, da oni imaju najviše problema u ovom periodu, s obzirom na to da se ljudi, da se taj predstavnici starijeg, najstarijeg dela populacije bave pčelarstvom. Tu imamo jedan mali problem, zato što imamo lica preko 70 godina, pošto ovi do 70 godina mogu da se kreću bez problema u okviru vremena koje je zadato, da tako kažemo, odnosno uspostavljeno. Tu imamo mali problema i apelujem na te pčelare da im pomogu njihove mlađe kolege ili mlađe njihovi članovi domaćinstva, vidjet ćemo. Znate kako, u ovom vremenu prioritet su život i zdravlje ljudi. Apsolutno. Ja znam da je sve, da svakom svoja muka najveća, to je potpuno prirodno. Ali morate voditi računa da moramo imati pravila po kojima moramo se ponašati. Ja se zahvaljujem ljudima i koji žive na prostoru Vojvodine. Jer su pokazali izuzetno veliku disciplinu. Evo, ja sam dolazio sad do studija u kome sam se obratio vama. Ja nisam nikog video na ulici. A nisam nikog video ni u 18 sati, ni u 17. To je jako važna stvar i zato se zahvaljujem svima onima koji su disciplinovani. A šta radimo? Oni koji nisu disciplinovani, njih moramo da sankcionišemo zbog drugih. Jer to je jako mala manjina, ali moram priznati da disciplina na prostoru Vojvodine i disciplina, na primjer, u Beogradu, teško da su uporedive, naročito u dane vikenda. A kažete mi, molim vas, znate i sami da poljoprivrednici, mislim da ste i govorili o tome, ne odgovare, neke stvari u poljoprivredi i u same proizvodnje ne mogu da čekaju i da im traže da se skrati taj period za dobijanje dozvole za kretanje van zabrane kretanja. Kako to rešavate? Mi smo postavili odmah prvi i drugi dan elektronsku aplikaciju za te rizične i kritične grupe koje imaju najviše problema, poput oni koji muzu krave, poput ovog sektora tovnog govedarstva koji možda moraju da hrane goveda u kasnim večernjim satima. Isto je tako i za pčelare ukoliko imaju neke obaveze noću, voćare koji su imali, na te minusni režim ste imali nekoliko dana, ali zadnjih 15 dana, koji su morali da pripremaju neke agrotehničke mere za očuvanje svojih voćnjaka. I tu smo imali posebne aplikacije, oni se prijave, ispune radni nalog i sve u redu. To što neki pojedinci misle da trebaju neku dozvolu da dobiju, a nema nikakve posebne dozvole. Ti se prijaviš u sistem, u sistemu si, ako si na traktoru, ako imaš karticu poljoprivrednog gazdinstva i ako imaš radni nalog, niko te neće dirati.
A kažete mi, molim vas, evo i ova situacija je pokazala da, mi imamo hrane za, ceo region i da možda nemamo naftu, more ili zlato. Vi me ne citirate. Pa citiram, sad sam htela da završim citat, ali, su pokazala da imamo ovaj važan resurs, a to je proizvodnja hrane i da imamo dovoljno i brašna i kvasca i ostalih životnih namirnica. Evo prilika da još jednom apelujete na sve one koji pohrle kako čuje da će, čuju da će možda biti produžena zabrana kretanja ka supermarketima, megamarketima i prazne i dalje police, toga ste i sami svesni. Dakle, da, ćemo da hrane ima. Pa gledajte, sad ja možda će odelovati i zvučati potpuno neverovatno, ali mi što se tiče bar hrane, ovako možemo mnogo duže nego što smo sad istrajali. Jer hrane ima stvarno dovoljno, ima dovoljno svih osnovnih životnih namirnica. Ono što je falilo, to smo i kompenzovali, ispostavili na tržište i nema tu nikakvih problema. Nemojte misliti da će iko zabraniti odlazak u prodavnicu. Mislim, ljudi, pa svako ovde je racionalan i normalno. Samo ja apelujem da nemojte dođemo u situaciju da vlada mora da donosi odluke koje su mnogo rigoroznije od ovoga, a samo se tiče naše discipline. Mi sa svojom pojedinci neke, sa svojom nedisciplinom, ugrožavamo ceo sistem i dođemo u situaciju da svi moraju da budu 24 sata unutra i da mogu izađu samo do prodavnice. Gospodine Nedimoviću, a da li ima dovoljno svega onoga što je poljoprivrednicima inače potrebno u ovom periodu? Semena, nafte, đubriva? Pa ne bi mi bili mi. Dobro. Da nismo, da nemamo bilanse svega. Još pre nego što je počelo, kad je krenulo se zakuvalo u Italiji, da te kažem uslovno, oko COVID-a, mi smo radili bilanse svega, jer znam da nam dolaze setva. Mi apsolutno imamo dovoljno đubriva, semena, nafte, svih neophodnih resursa koji nam stoje, koji su nam neophodni za setvu. Nemojte zaboraviti, nama proizvodnja kukuruza predstavlja jedan od najznačajnijih potencijala i najznačajnijih učesnika u strukturi brutodruštvenog proizvoda poljoprivrede. Sve smo izbilansirali, imamo i više, ja se izvinjam što se smijem, ali ne. Ljudi iz Zemun Polja i NSM-a su mi rekli, samo vi recite, semena ćemo imati za dve setve, samo ako vi to možete uraditi. Hvala gospodine Nedimoviću. Ali ja dve zemlje nemam. Da, ali pre nego što se rastaremo, jednu stvar smo zaboravili. Šta je Novi Sad i Sremsku Mitrovicu povezalo u ovoj teškoj situaciji? Bili se svaši... Tako je, žaleva vodica. Hajde da kažemo zašto. Jako je važno. Dezinfikuje se grad, postoji plan koji je odredio gradski krizni štab. Mislim, ste gospodin Vučević i vi zajedno i bili u dva vodovoda, Sremsko-Mitrovačkom i... Nemojte zaboraviti Šidski, molim vas. I Novosadskom i Šidskom. Evo, dozvoljavam nešto i vama da kažete zašto nam je to važno i ne samo to, već i proizvodnja alkohola u ovom periodu. Mi smo u jednom trenutku imali problem sa dezinficijentima. To su znači sredstva koja služe za saniranje radnih površina, saniranje radnog prostora, pa kasnije kad se radi o alkoholu i o medicinskim aparatima, materijalima i svemu onom što je neophodno. Tu smo pribegli jednoj takozvanoj partizanskoj tehnici. Mislim, ja je tako uslovno zvao, nemojte zameriti. Zato što smo morali da iskoristimo jedan alternativni metod pravljena jednog dezinficijenta koji je na listi Svetske zdravstvene organizacije označen kao jedan od prioriteta, kao jedan od najznačajnijih sredstava za dezinfekciju. I onda smo, razmišljajući sa ljudima koji se time bave, došli do toga da mi možemo u Mitrovici, Novom Sadu i Šidu da pravimo dovoljnog natrijum hipoklorida za potrebe svih sedam prioritetnih zdravstvenih ustanova. Pre svega mislim na kliničke centre, kliničko-bolničke centre. I to je jako važno da pomognemo našim ljudima koji se bore sa protiv korone i koji su, tako kažem, na prvoj liniji fronta. Onda smo išli korak dalje. Šta ćete? Dosadno ljudima, pa se igraju. Ne, mislim, uslovno se igraju. Rade posao, ali to deluje nekom kao igra. Uspeli smo da proizvodimo 75% alkohol u župi iz Aleksandrovca. Tu smo koristili neke resurse što je država oduzimala za njih 10 godina, što bi rekli u vinarstvu, malo cipnula vina, ali smo to prepakovali, preradili, proizveli 75% alkohol. I moram jednu stvar da kažem. Mi smo mislili prvo da pravimo 70% alkohol. Međutim, šta se desi? Bio je na sastanku sa Kinezima, sa ovim kineskim stručnjacima koji su došli i kažu oni na prvom sastanku, ljudi, ispod 75% alkohola, nemojte da tretirate površine, jer je ovaj virus takav da mora 73-75% da bude alkohola, da bi tamo u sredinama gde ima korone, a to pre svega mislim u bolničkim sobama, tamo u ordinacijama,
ili nekim salama da bi mogo onda se tretira. Jedno smo preko noći prepakovali celu priču. Ovo, na primjer, ne zna niko, pripusti vi saznam. Hvala vam puno, gospodine Nedimoviću. Hleba imamo, hrane imamo, sredstava za dezinfekciju imamo. I još malo discipline. Stručnjake imamo koji će sada rade testove na gori. I discipline treba da imamo još više. Da li vam je danas palo na pamet da je 1. april? Iskreno? Iskreno. Ja ne znam da je 1. april. Da. Hvala vam, gospodine Nedimović. Ostanite kod kuće. To je poruka koju mi šaljemo našim gledalcima. Stalno mi na ovaj način im ulazimo u kuću s informacijama koje su im neophodne u ovom periodu. Hvala još jednom. U Sremskoj Mitrovici za ovo specijalno izdanje emisije Sučeljavanje bio je ministar poljoprivrede gospodin Branislav Nedimović.